Još jedno veče za easy gameplay. Easy gameplay mi došli opet, sada neka nova mapa. O, brat. O ne, Al brate, isti već enemy. osjećam da ovaj led... Isti je, da, brate, vidi. Alo, zašto mi imamo gejzir? Alo, evo ga i Badiš bunj. Badiš bunj. Vidi kako je lep. Šta se desi ako uđem u Badiš bunj? Ući ću kurac u Badiš bunj. Vjerojatno će da te gulica. A ne, u Badiš bunj ne idi, ne, u Badiš bunj je krst. Što? Usporite ono mega super, ono... Au. E, ne idi ni u ovaj led, brat. Led je kriminalan, brat. U ledu sam bio, umjesto da si brži, vrate, ono imaš slowness 10. Da, i ne možeš da skrećeš u ledu. To u Minecraftu tako nije. Evo, šta je ovo? Moraju malo da oteže Ej, ti si igrici. uz ovog karaktera Da, novoga, pa otključali smo ga u prošloj epizodi, pa kao da ga isprobamo. a to kao, sad smo ponovo ono, matching. Da. A jesi ti upgrade ona tvoja sranja, kao, znaš što imaš? Da, jesam, ne boj se. Dobro, ja se usro, ono, kao, da ne igraš na stok još, ono. Ne, da si vidio moju epizodu, ne tvoju. Vidio bi da sam na kraju epizode upgradeo. Pa dobro, jevi ga, YouTube nas je malo zajebavo, nismo mogli od 15 minuta samo, ono. Eko. I verifikacija, ja ne znam šta si ti, brate, radi, ja uđem na kompu i piše da je već, ono, verifikovano, ja gledam šta se dešava. Ozbiljno. Da, ja šta ću, brate, ono, jebi ga, uđem i skratim na 15, ono, šta ću, da imamo bar neki, ono, content. I to fazom došlo je do jedno 3 ujutru, ja uradio onaj naš thumbnail. Da. I uzeo sam damage sad, lepo. I ja kao, ajde, možda nije do kompa, znaš kao, možda komp jebi ga, ima tvoj broj, znaš kao, nalog ovaj, pa ne može, znaš fora. I ja, brate, ajmo na fonu. I vidim isto me zajebao, kao neće, ja kao, ima da hoćeš. Ima da hoćeš. I stavio sam pa to, Titove statue! Da. Titove I statue. ja metno moj broj, pa vidiš ono, uspešno rekao, sasvim rekao. Jebi, to je taj 3 AM, kako se to zove? Kletva. 3 AM, ne krst, nego ono kad si aktivan u 3. Aha. Motivation onaj. Da. Jo, zašto ove Titove statue su na ledu, brate, ja nisam znao da Tito voli led. Pa znaš ti kako je to u Jugoslaviji bilo hladnije nego sada. Jao, edžovanje, opasno edžovanje. Dobijam traume, opet. A ne, brate, ja ne znam zašto su izmislili ovu mapu. A gledao sam malo ovi što su kao bolji od nas, to jest nisu bolji od nas, lošiji oni, znaš. Da. Treća ona mapa, to je, ja ne znam, to je horror film. Što? Što se tamo ima? Brate, imaš vulkane neke, ono, lava i svuda, ne znam šta je to. Vatrena mapa. Brate, vulkan.
Kao ovaj Machu Picchu. Machu Picchu. A da, Machu Picchu. Au. Ona mapa je užasna, a koliko vidim i ova će biti no smrti mene. Da, sad kad dođe puno enemy odjednom bit će funny. Ne, još da mi OBS ono ujebe snimak i mogu ono da se slikam. Jo, evo ovo što se healuje, vrate, ja ne znam zašto on postoji tu, on kao bleji i šta healuje. Evo i dealuje mi damage. Ma da, ja ću da crknem sad. Evo ga, kod mene je healer. Upgrade'o sam si ono sranje da je kao regen onaj. Aha. Šta da uzmem? Acid ili lightning? Ja ne znam šta je acid još nisam vidio. Ma acid, vrat. I ovaj da, upgrade'o sam si za onaj regen i sad me regenuje 8 ono HP-a. To neš. Ma bolje to vrate kad se stvore ono milion, to je užasno. Ali bukvalno. Da ću si lak, jer ono, to nam treba sada najviše. Da, bukvalno. Mogu bi ja da zapalim neki joint. Join. Evo suicide-ovi, bomberi. Da, kod mene već milion njih bilo. Ali ja njih volim, oni su dobri da čistiš puno enemija. Jesu, ali neka, jučer su bili kod mene cijelo vreme, malo je red i na tebe. Ali ja ne volim ove šta pucaju, oni su baš annoying. A oni su retardirani. Ali baš me nerviraju. Movement speed, da li da uzmem? Yes of course. Da, treba. Brate, pa lete ono umjesto da ti daje speed, on usporavate. I badiš Šta ti bunj. uzeo, flame, brate? Da. Ma jebote, Badiš bunj je krst, ono, uđeš u njega ako da si ušao u pičku što ima puno dlaka. Isti fazon. Jo, evo ga healer. A ne vidi, Badiš bunj je vamo i donikli dobar, ono, ulaze ovi gmizavci i... Objective kod mene, na ledu. Jao, gejzir. Gde si ti, vrat? Aha, dole. Ja bih bio tu. I kad ti uzme, brate, i sam gledao fazon, ovaj krug može da healuje posle. Da. Znači ono, uzimamo to i držimo se zajedno. Edge. Dobri smo. O ne, dobro je. Ja sam se izvukao baš. Mislim da moraš prvo da upgradeuješ onaj krug da ti dođe do kraja i onda imaš opcije da se healuje ono fazon. Pogledaj koliki je moj krug, brate. Brate, ti si ga usavršio ono. Aj, begaj bre. Hoćeš da ti pecam? Gađaš me sa tvojim kurcima, begaj! Babo, matori! A, led, brate. Jao, badiš bunj. Badiš bunj. Ovaj... Gejzir. Spell damage. Daj mi armor. Ja, ne, ovo je... već sam skoro low health, ja ne znam šta je ovo, tek smo na koliko... par minuta, ono. Da, ovo je baš... mnogo je teži nivo. A izgleda da imaju više enemija na ledenoj mapi. Ili ono, ja nemam sreći. Ne znam, znam da mi jeo ovu keu sada.
Bombe neću, bombe su krst, posebno što imamo ovaj krug i što moramo da budemo blizu, ono, ovih sranja. Da. Ja ću uzeti Magic Missile. Magic Missile, cool. Ja sam to koristio prošlu epizodu. Da. Prolazi Ja kroz ne znam enemy. što sam- prvo što sam vidio ono kao, ajde brat, može. Najpametnije. Ni ne razmišljaš, Ja, samo uzimaš. Ma, sreću, da, na sreću. Još što sam izašao sad sa posla, znači meni je u mozgu sada ono sve fino i šareno. Nije prošlo ni minut kako sam ušao u kuću i evo ga ovaj debil. Aj! Ićimo sad ovo. Pa pičima, brate. The grind is a daily upload. Spell damage, normalno. Ovaj Increase your krug... XP gain. Da, i to će nam trebati. Pa i mi Okej. normalno, vrate, ako nas neko gleda od naših tih silnih 6 suba, znate, napišite šta još da snimamo, jer mi nećemo ovo cijelo vreme, ja ću da trošim živce tu. Ja ne znam, meni ne smeta ovdje igram. Non stop, baš je fun igrica. Pa Fanja, ono, vrate, ubacio neki horor ili nešto. Mogli bi. Jo, evo ovi, vrate, karkonđule, ove velike. Mogli bi neki chill, ono, igricu neku. Nešto, ono, za uživanje. Ja, Minecraft pa- survival, pa ne, brate. Nije uživanje. O, koliko ih ima puno! Klasičan Minecraft. Ili sam moda, brate. Da, možemo ono, ima puno opcija. Možemo ono, From the Fog. Da, svašta ono. Jao, au. Izemti led, brat. Jo, Ne! Ja sam na ledu. Šta ja radim? Jesi crko? Crko sam. Jesi crko? Crko si. Sad ću ja da crknem. To je to. To je to. Ne daj se, edžuj. To je to. Edžujem, opasno edžujem. To na ledu, edžujem na ledu. Umret ćeš. Neću, samo ne upadiš bunju. Ne. Gejzir atak. Gejzir atak. To ću uzeti. Nego da je. Gejzir atak. A te kako da dođem do tebe? Nukuj! Nukujem. Dobre, to. Okej, I objektiv imamo još. pečurke. Jao, pečurkice. Armor. Crit chance. Edžuvanje. Padiš punj. Idem ja nešto malo riski No, da uradim. Jedno je u badiš bunju. A ovo ima njih puno na ledu. Ne. Dođuvao sam. Koliko ti imam puno pečuraka. A, sve sam dočuo. Isto, kod mene ima ih. Ne znam ja za tebi, ja edžujem opasno sad. Increased critical, yes of course. Ću da dovatim, dovačit ću kurac moj. Dobro, izašao sam iz leta što je dobro. Našao sam chest. Jo, otvaraj ga, daj Bože da je nešto dobro. Gain more XP below. Power of friendship, let's go. Ajmo još 8 komada.
Ne, Au. stakovao sam. Okej, O ne. samo da me ne korniruju ove bubice i bit će okej. Jebuj mi ja mam. Hm. Gejzir atak. Da ne zaboravimo pečurke, sam znam da to zaboravio skroz, brate. Ma, brate, ja uzimam ako ih vidim. O ne. Al Dočuvao nema sam ovo, pečurak. klačuvao. Još jedna, vidim je ja. To, hvalim te Bože. Spell damage! Big step. Solar Pulse. Okej, moj krug healuje sad. I moj. Desi, Nice. brat, desi. Da se healujemo. Da se healujemo, da, to. A i tvoje pulse me gađaju. Ovo je jako loše, ovo je jako loše. A sam te zesno. Ovo je jako loše. Ovo, edžovanje, opasno edžovanje. Dobro, ide nam bolje nego jučer. Da. Šli smo u taj štos. Increase max health, jer ako ćeš ti da me gađaš a ne ove buba šarbe, bit će mi potrebno. Hajde dođi da vidiš kakvi su jaki moji spelove. Ali se healujemo lepo. Ja sam full HP, hvala, doviđenja. Daj, healuješ mi damage. Na. Idite u badiš bunj. Tako, ja samo kupim experience. Ajoj. Sad će da me opkola možda. Došao mi ovaj što healuje. Eksplodiraj. O, to. Dobro. Samo ne u čašu. Ima health pot kod mene ako ti treba. Ono, imaš samo malo enemija oko health pot. Neko juče pizda uzela 2, a meni ništa. Ma, šta će tebi? Da, to što sam bio na 6 HP-a. Dobio sam boomerang. Mislim da je to dobra opcija. Ja sam dobio neki cool spell, ono, vrtloge neke stvaram. Jao. Objective? Objective, ne ponovo. Šta sam? Ti to je statue. Opet? Opet, jebom. Ovo ne valja. Psujem. Gejzir atak. O moj bože. Yes, legendary spell damage. Čekaj, upio sam materinu. Znači ti upio sam materinu. Begaj bre. Jao, džinaske krabe. Jeba kraba je došao. Gdje su ove Titove statue? Okej, tu ima Gejzir atak. dosta. Ja ne znam šta meni diluje damage. Moj spell meni diluje damage, tek sad sam to skontio. Eto ti spell. Ovo ne brate, ovo ide jako loše. Evo što statue i to baš na ledu, baš je našo da stvara na ledu. Voli to. Tako je. No to što on voli, ja ne volim. A moj mač kad šibne. Nije normalno. Astral Orbs. Yes, of course.
Evo te, ajde ti eksplodiraj, to eksplodiraj. Okej, ja sam našao zadnju To, statu. Nice. to je, koliko XP-a. Boomerang, da, može. Puno XP-a, puno XP-a. Legendary health, yes, of course. Da, treba će mi, brate, treba će mi. Eksplodiraj, samo ne na mene. Okej. Sam klačuvao. Ali ovaj šta healuje me nervira, brat. Ja ga nemam ovdje. Au. Titan's Fury. Može Titan's Fury. Au. Boga mi sad ću da edžujem jako puno. Živ sam, brate, ne znam kako sam živ. Samo vi užbunjite, sam im jebo kevu sad. Ja, evo ga i došao kod mene ovaj healer. Ma neka ga, sad ću onda te. Barem se nadam. A ove keba kraba, vrate, ja ga ne, on je strašan. Au. Nisam ga ni skonto, jedan random lik me ugriz. Za buljašnice. Brate, ja im jebem kevu sada. Level up. Crit chance za 12%, može. A ovi šta pucaju, samo oni mi rade damage, brate. One, sjebo sam se, nisam se sjebo. To je, eksplodiraj. Decrease base cooldown by 6, increase your luck. Jo, ja idem u led, zašto idem ja u led? Ja moram da kibam. Alo, ne, edžuvanje. Brate, su došli i sa kornera, i sa strana, i svuda. Bi se reklo mini user. Mini usrčak da bi. To je, eksplodiraj. Ja, ovaj healer. Level up, brate, a gdje nam ovo? Infuses acid spell with lightning. Infuses acid spell with fire creating... To ne znam kako se čita. Ja ću lighting ovaj, brate, da imam... Još lola. Sad ću da vidiš. Uzeo sam ono stranje što pick-upuje XP. Vidio sam. Evo, drugo nema. Aj, rokam. Ni mene. Eksplodiraj to. Aj ti što se healuješ, možeš da crkneš ono. To. Kakav chain reaction se ovdje dešava. Dobro je. Ma vidi. Jebem im mamu, maminu i prababu. Okej, imam 3 spell... Ja nemam dovoljno healtha za ovo.
Opuštaj re. Ja ću da klaršem. Au, ide boss na mene, neću da klaršem. Ja ću da crknem. Da, ja definitivno sam mrtav. Ja sam mrtav. Ti si mrtav. Da, skroz dole u uglu. Au. Samo propiči, samo ono piči. Pičim, I pičim. aktiviraj gejzir. A ja. Ja. Dobro je, živ si. Možeš ti to, možeš ti to, klačuj. Dobro je. Samo klačuj. Da ih nukujem sada, da im karam kevu. Sad stižem. O, Ajde, safe si. ajde da ih sad čekamo da ih nukaš kad svi dođu, a? Ajde. Samo nemoj da se sjebeš. Neće. Nuku ih preko zida. Taleb! Hiroshima Nagasaki, brate. Au. No! Roke bossa. Sad im. Rokanga. O, ne. Dobro. Ovo ne valja, trči! Peš! Čekaj, kurac. Okej, nahilali smo se. Gejzir atak. Daj, podao. Povredili usput. Da. Experience. To. O, koliko levela? Ovo je ludnica. Ovo ne valja. Ujebot. Gdje je bosić? Evo ga. A? Samo ne ubadiš bunj. Aj, skidamo mu puno. Samo pazi na ove kurtone. Ne. Trči! Ne! Ne! Au, brat. Trko sam. O! Ja! Dobro, živ sam još. Nuk! Au, nemoj tamo, ne, tamo danger. Druga strana. Pa živi me. Au, ne, ovo postaje Edging 2. Znate kako da dođem do tebe? Skroz okolo ide. Au, boss je ni na pola HP-a. Badiš bunj! Ne, jebote, padiš bunje dupe. Au. A, ja ću stići. To, nuk. Nukuj. Gdje sam ja? Okej, zabala igrica na sekundu. Mukaraj kevu. Au, laguje mi internet. Au. Ne znam.
Au. Au, meni zabo net, brat, funny. What the fuck, brate. Istrko. Crko sam, da. Zabolo mi skroz. Aj, kako ću ja do tebe da dođem sad? Jesi ti skroz tamo, ono? Skroz dole. Ne, ja sam tamo višlje malo. Aha. Nekako ću ja do tebe. Nemoj da umreš. Klačujem sad. To nije klačovanje. Klačujem. Klačujem. Au. 300 damage ti čovjek djelao. Au, GG. A dobro, ajde za prvu rundu, ono smo i... Ja, evo je ova mapa nova. Za prvo, vrate, smo i dobri još, ono, jebi ga, to ćemo u sljedećoj epizodi. Da. Ali bilo je jako fun. Ja sam otključio novog karaktera. Došli. Jesi stvarno? Ja nisam. Pazi ovo. Čekaj da si upgradeujem quickstep. Što će mi trebati. I imam skinove za ovog lika što smo igrali. Pazi ovo. Nije... Ništa, to je to. Družino, hvala što ste gledali. Idem ja sad da rekordujem još za vas. Doviđenja. Pa nemoj, brate, ja ću te blame.